U ovoj epizodi govorit ćemo o liderstvu, organizaciji, produktivnosti i usvajanju novih tehnologija. Također, tema ove epizode jeste i kako kreirati edukativni sadržaj za programere na LinkedInu, Twitteru i preko newslettera koje mogu generisati čak 10 miliona pregleda. Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Netokracijenog Office Talks podcasta. Moje ime je Marko Crnjanski, a pre nego što krenemo samo mali podsjetnik da se pretplatite na naš YouTube kanal kako biste bili u toku sa novim epizodama koji izlaze svaku četvrtka, dok Office Talks možete pratiti i putem audio kanala kao što su Deezer, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast i drugi. Moj današnji gost je dr. Milan Milanović, Chief Technology Officer u kompaniji 3MD i reklo bi se možda tech influencer na LinkedInu, čovjek čije objave prati preko 100.000 ljudi i koji je generisao, čini mi se, preko 10 miliona pregleda na svim društvenim mrežama kad je reč o objavama, savjetima i kontentu za developere i programere. Milane, dobrodošao. Hvala Marko i bolje vas našao. Hvala puno što si prihvatio da gostiš u ovom podcastu. Znam da smo radili jedan inicijalni intervju, čini mi se, baš pre godinu dana. Da li je bio neki decembar, novembar, ne mogu sad tačno da se setim, ali tada smo više ovako malo pričali o toj nekoj poziciji CTO-a u 3MD-u. Želim i sada malo o tome da govorimo, ali neka više ideja iz ove epizode jeste upravo da govorimo o tom značaju kreiranja sadržaja za developere, odnosno kreiranja saveta i svega onoga, zapravo šta znači ulaganje u sadržaj koji oni čitaju i konzumiraju, konkretno LinkedInu, preko newslettera i tome slično. Brojke sam pomenuo, zaista deluju impozantno, govorit ćemo o tome naravno, ali evo sada da kažem, podcast je prosto format koji ti omogućava da, mislim, i tebi i meni da ispričamo kompletnu tvoju širu priču i samim tim profesiju i tvoju karijeru. Zanima me, evo, nekako na početku da mi kažeš kako si zapravo zainteresovao za tehnologiju, kako je krenuo taj tvoj put, ono, da kažem tako, od malih nogu, kasnije i na fakultetu i tome slično, znači ta čitava edukacija, pa ćemo posle malo da govorimo možda o tom nekom prvim profesionalnim koracima. Da, pa ta putanja je zapravo veoma logična, uzimajući obzir da je moj otac isto bio programer. On je praktično počeo da radi, čim je završio fakultet, od 80. godine praktično programer, i ja sam imao prilike još tih 80-ih, kad je to bilo retko, da imam ono u kući PC-eve, koji su tad bili neki, ne znam, ono, XT i ne znam više kako su se zvali, i imao sam ono kontakt sa tehnologijom i sa tim što on radi. Naravno, ja nisam to mnogo razumeo. Uglavnom sam igrao igrice koje sva deca tog uzrasta, neke koje su tad bile neke ono bazične, ali kad je to počelo da me interesuje, jeste kad sam već bio malo stariji, da kažem, bio sam ono neki stari razred osnovne škole, kad sam imao prilike da slušam recimo njega i njegove kolege koji su tu često dolazili kod nas kući, pošto on imao isto neku firmu koja se tim bavila, gde ja, ono, već i veliki, ali ništa ne razumem što oni pričaju. I ono, kao, no, razumem jezik, ali šta ovi ljudi pričaju, ono, oni dva sate sede tu, nešto pričaju, ja ništa ne razumem. I to mi je bilo onako, znaš, ono, baš zanimljivo, ono, tad mi se javila ta želja da malo više uđem u to, da istražim o čemu se radi. I tad sam imao prilike isto da dođem u kontakt sa nekim drugim sistemima tipa Commodore, Spectrum, tako dalje, gde sam ono video Basic prvi put kako izgleda, i ono počeo da pišem neke programčiće, neke sitne igre, i to mi sve delovalo onako kao neke Lego kockice koje su se isto tad prvi put počele se pojavljati na našem tržištu. I ono, eto, tako je nekako krenulo sve, mada je to sve bilo naravno ono veoma bazično u to vreme. Da. Mnogi kažu da su imali Commodore, bolj sam to da kažem stare generacije, da je sve neko krenulo odatle, od onih takozvanih 16-bitnih igara i tome slično, ali apsolutno kapiram. Sjećam se ja, mislim, ajde da kažem, dok sam u srednjoj školi bio, radili smo na C programu, meni je možda to tada izgledalo onako mnogo kompleksno, ali eto, prosto programiranje se vremenom toliko proširilo, razvilo, da je sad, eto, prosto
ajde tako da kažem, nekako mnogima je omogućeno da uđu u taj svet, nekako jednostavnije. A, kako si ti krenuo svoju profesionalnu karijeru? Kako je izgledao taj neki prvi posao nakon fakulteta? Šta si ti studirao tačno? Zapravo, moj posao je krenuo još na fakultetu. Ja sam završio prvo višu elektrotehničku školu, pa poslije FON. Međutim, sve vrijeme dok sam studirao sam radio zajedno s mojim ocem, pošto je on imao svoju firmu koja se bavila i softverom i hardverom. Da kažem, i tu sam uz njega počeo da radim, pravio sam neke ono, male aplikacije, finansijske neke, radio sam i sa hardverom dosta, ono, sklapanje računara, tako dalje. Tako da sam svašta sam tu radio, to je sve bilo tokom studija, plus sam to jučer studirao i ono, bukvalno sam krenuo od početka, imao sam sreću, ta viša tehnička je bila tad jako dobra, od nekih dobrih profesora, kao što je Laszlo Kraus, sam naučio i ono kako treba, Pascal, C, C++, Javu kasnije i tako dalje, i poposle i na fonu, tako da, tako je, da kažem, krenulo polako i neka moja ljubav se javila, da kažem, prema tome sve više i više, da sam ja praktično ono, tipa letnji raspust pre sljedeće godine ono, počinjao da učim ono što će se raditi u sljedećoj godini, jer me to strašno znači, počelo me zanima. Znači, koracimo ispred. jeste, strašno počelo me zanima, jer ono, baš nekako bilo zanimljivo tad u to vrijeme i bilo je dosta tih, da kažem, neke nove tehnologije su počele da izlaze, neka, da kažem, novi mileniji praktično počeo s tim tehnologijama, iznad onog DOS-a, web tehnologije su krenule i tako dalje i baš je bilo onako dosta zanimljivo, bar za mene. Super, super. Kada kreće ta neka tvoja profesionalna karijera? Koja je taj prvi ozbiljniji posao u kompaniji? Znači ja sam posle mojih studija radio kod oca u firmi jedno vrijeme, posle toga sam, da kažem, prešao u EPS i tamo sam, da kažem, došao do neke pozicije rukovodioca službe jedno od 40 plus ljudi, gdje smo mi praktično u tom delu uspeli da napravimo dosta toga, da kažemo, da pratimo tehnologije u tom trenutku, ono, cutting edge tehnologije, od uvođenja Scrama, posljednjih tehnologija, tad smo radili u Javi najviše, posle smo prešli na .NET i organizacije tima i svega tu, da kažem, što je bilo, tu sam proveo nekih skoro 10 godina. S jedne strane, s druge strane, dok sam tu radio, sam također dosta vremena proveo na postdiplomskim studijama, radići sa mojim mentorima, to sam praktično radio sve vreme paralelno dok sam radio u EPS-u, i plus sam pomalo freelansovao, neke projekte sam radio ovako za sebe, koji su meni bili zanimljivi, ono, za neke klijente preko interneta, u nekim, recimo, stvarima koje na poslu nisam imao prilike da radim. Jasno. Danas si CTO u kompaniji 3MD, baš smo, eto da kažem, govorili o tom intervjuu, bit će linkovano svakako dole da publika može i da vidi taj link u opisu ovog videa. Volio bih da govorimo malo više o tome, kažem sad imamo malo veći prostor da prosto pričamo o toj tvojoj poziciji Chief Technology Officera. Ti si posebno htio da pomenemo da u okviru te pozicije se baviš i nekim liderstvom produktivnosti, usvajanju novih tehnologija i tome slično. Zapravo, kako sve to izgleda? Deluje da je to mnogo nekako posla i obaveze i odgovornosti. Pa zapravo jeste dosta, jer ja se praktično bavim i biznisom, i tehnologijama, i ljudima, i procesima, pošto mi smo mali startup od da kažemo, 30 plus ljudi, to nije velika organizacija, ja sam radio u firmama, znači ja sam imao 10.000 zaposlenih, pa sam radio posle toga u firmi koja imala 2.000, da, a sad ova firma 30, tako da sam radio u različitim veličinama kompanija. Tako da ovdje, kad radiš u startupu, nemaš ono striktno, kao u velikim kompanijama, ovo je samo tvoj posao, nije. Tako da ovdje imam mnogo toga da se radi, ali naravno ako se stvari postave kako treba, organizacija, ono, pre svega se postave ono što ja zovem sistemi, postavimo sisteme ispravne i da kažem, posle toga može dosta toga da se uradi i ima vremena ono, za sve
Naravno, to ne znači da može da se radi manje, ali definitivno može biti lakše. Da, upravo to. Kaži mi, teo si baš da pomenemo tu važnost liderstva i usvajanja nekih novih tehnologija. Kako to izgleda na toj nekoj poziciji? Da, mislim da je to jedan važna stvar. Ono što sam ja isto imao priliku da vidim kroz moju karijeru, da dosta ljudi baveći svojim poslom dobiju neke liderske pozicije zato što su, ne znam, toliko dugo na tom mestu ili zato što, eto, treba im dati neku poziciju, pozicija lidera, a zapravo da te liderske vištine ne postoje. I to sam ja identifikao, da kažem, u prethodnim firmama i onda sam odlučio malo više se pozabavim time i, da kažem, postao sam međuvremeno i coach, leadership coach i pišem dosta o tome, verovatno si video, tako da te veštine su generalno slabe kod ljudi na tim pozicijama i ono što ja mislim da bi trebalo, da kažem, nekako raditi na tim liderskim veštinama, jer ja sam znam po sebi kad sam bio u nekim pozicijama da radim s nekim ljudima koji su trebali biti lideri, znam koliko sam se loše osjećao jer ti ljudi nisu imali liderske osobine koje su im bile potrebne da bi ja možda mogao da rastem kako treba, da se razvijam i tako dalje. Jasno. Baš me zanima sad nešto kad razmišljam koliko se tehnološki svet menja ubrzano po svim pitanjima, da li je to reč o razvoju proizvoda, učenju nekih novih jezika, promenu tim jezicima i tako dalje. Koliko je izazovno, da li u nekoj kompaniji, da li konkretno u startupu u kome si ti CTO, usvojiti neka nova tehnologija, te promene koje dolaze? Zapravo ja mislim da je baš obratno. Da, lako je usvojiti nove tehnologije, mislim relativno lako, naravno zavisi od tehnologije, generalni inženjeri su ljudi koji vole nove stvari i ako ti sad forsiraš još to, usvajat će se veoma, veoma mnogo tehnologije, međutim problem je često da mi veštački usvajamo tehnologije, usvajamo nezrele tehnologije, usvajamo nešto što eto samo da bi probali to, a nije nigde produkciono testirano pre toga i praktično time pravimo sebi kasnije problem sutra kad to treba održavati ili baviti se dalje time, tako da ja sam tu iskreno, iako sam neko ko volim dosta, da kažem, čitam, dosta usvajam, da kažem, nove stvari, treba biti, da kažem, svestan toga šta se dešava, ali kod primene toga treba biti malo oprezniji, ipak, treba imati tu malo neku kočnicu i biti, znati zašto, jednostavno, dati odgovor na pitanje zašto nam ovo treba. Ako nema odgovor, nego je samo odgovor, pa zato što je sad to u trendu, to nije dobar odgovor. Apsolutno razumem. Misliš li baš kad govoriš tako o tim trendima da će AI promeniti na neki način svet softverskog inženjerstva, programiranja, kako god? Mislim da će ga promeniti u smislu, ali ne u onom smislu kao što dosta ljudi misli da će sad izbaciti programere iz igre, ali mislim da će pomoći dosta, da se taj posao obavlja lakše i bolje. Zato što AI nam već sad nudi dosta toga i ljudi u mojoj kompaniji, u drugim kompanijama, ja sam pisao o tome, dosta koristi razne alate tipa Copilot, GPT i tako dalje, koji vam pomažu dosta, mogu da detektuju neke probleme u kodu, mogu da vam pomognu možda da malo bolje razmišljate možda o nekom problemu i tako dalje. Tako da mislim da će dosta pomoći zapravo svima, a na nekom nižem nivou će verovatno moći da kodiraju neke stvari bez nekog širokog konteksta. Da, faktički da bude desna ruka programera, inženjera, kako god, da skrati vreme, da kažemo, da uprostimo. E sad, dolazimo do one, mislim, ajde za mene, doduše zanimljivije strane priče tvoje karijere, a to je taj neki uticaj u zajednici koji si vremenom izgradio, koji je zaista neverovatan i sjajan i zaista svaka čast na tim brojkama. Zanima me kako je zapravo nastao taj, ajde ja ću te odmah deliti titulu, tech influencera na LinkedInu, kako je počela ta priča, da li si imao neki plan za to ili je to prosto samo krenulo tako, jer jednostavno neverovatno zvuči podatak da preko 100.000 ljudi prati tvoje objave.
Iskreno, ne volim taj naziv tech influencer zato što mi, malo, znaš kako, deli malo, tech influencer mi deli malo šuplje ispod, zato što ipak ja nisam neko ko piše za široke narodne masne, nego za inženjere, ja smatram inženjerom pre svega i to je ono što ja i radim, da kažem dobar deo mog vremena. Kako je to počelo, to je zanimljivo, u mojoj prethodnoj firmi koju sam radio, radeći sa mojim mentorom, tad idući ka nekoj poziciji, on je predložio da bi za tu poziciju trebalo malo da se ono aktiviram i da malo budem, da kažem, vidljiviji van kompanije. E sad, to se uklopilo jako dobro sa tim što sam ja neko ko mnogo voli da čita, da uči, ja svaki dan ono, provedem sad dva vremena čitajući nešto, pročitam ono 30-40 knjiga godišnje i ja sam već te neke stvari radio dosta dugo u tim mojim kompanijama gde sam radio interno, eksterno nisam, ponekad sam nešto naokačio, tako da, onda mi on tu predložio da bi za tu neku poziciju, ne znam, principala trebalo da se aktivira malo više eksterno, da ti treba da ti znaju ljudi ne samo u tvojoj firmi. Yes. I ja sam onda, to je bilo u februaru prošle godine, 22. mislim, počeo sam ono, malo više da pišem i to nije dugo trajalo, to je trajalo možda mjesec, dva dana, sam ja ono, pisao recimo dva put nedeljno. Uh-huh. I odjedno... A konkretno pisao si na LinkedInu, ali tako? Da, na LinkedInu. Pa kao statuse? Ne, kao tekstove, više su bili tekstovi, neki članci, preporuke da, knjiga, da. Tako dalje. I onda je bio neki, ono, tako, nije to nešto bilo posebno, prolazilo. I onda sam objavio neki tekst koji je ono, nešto programskim jezicima gdje je bio bum. Znači, imao sam 2 miliona pregleda na tom, wow. na tom tekstu. E to se pričamo naravno na engleskom, ali tako? Da, pišem na engleskom zato što i ta moja kompanija je bila internacionalna i ono, jednostavno htjeli smo vidljivost u različitih zemalja. I ono, dobio sam tipa, imao sam 1500 followera, dobio sam 8000 posle tog posta. Neverovatno. Da, i ono, znaš, definitivno sam vidio da tu ima nešto, ono, okej, okay, kao ovi ljudi su zainteresani za ovo što ja radim, možda bi trebalo da nastavim. Mislim, svako sam ja planirao da to radim, ali nisam planirao nešto ozbiljnije mnogo da radim, jer nije mi to primarni bio posao. Yes. I onda sam od tad, da kažem, malo to ozbiljnije počeo da pišem, jednostavno neke stvari koje... ono, ja pročitam, ja svakako sam imam svoj neki lični proces gde ja stvari koje čitam stavljam u neke moje beleške, imam tu više vrsta beležaka i onda jednostavno sam kroz taj moj proces sve te stvari koje sam beležio i ti moji beleški, kad vidim da je ta ideja dobra, jednostavno uzmem i objavim to na neki moj način, prepričam sa nekim linkovima, preporukama i tako dalje. Da, sjajno zaista. Kaži mi, ajde baš ćemo pričati posle i o newsletteru i tome slično, nego zanimalo me je kakve su brojke danas? Ja sam pomenuo 100.000 ljudi, da li je to više možda? To se menja što kaže iz dana. Da, brojke su preko 200.000 sad. Imam 170 nešto hiljada na LinkedInu, Twitteru preko 30.000, na newsletteru imam oko 20.000. Znači preko 220.000 imam trenutno pratilaca, subscribera ali kako god ih nazovi, jer sam odlučio sam od ove godine da pišem newsletter. Zašto sam to odlučio? Jer sam primarno sam pisao za LinkedIn i povremeno za Twitter, međutim kao što znaš, te mreže su ono, ti objaviš to, nestane posle dva dana taj tekst. Yes. I ne možeš niko da ga nađe i onda ne proveravaju svi ljudi svaki dan te mreže i onda su mi ljudi pisali stalno kao, a gde je onaj tvoj tekst, ne mogu da ga nađem, tako dalje, i onda sam ja rešio da u taj moj proces dodam i newsletter gde jednostavno te neke stvari koje primarno objavim na tim mrežama, ako tamo dobro prođu i vidim da su ljudi zainteresovani, ja onda njih jednom nedeljno objavim na newsletteru malo detaljnije, jer naravno socijalne mreže imaju ograničenje, ne znam, 3000 karaktera, tako dalje, da. Jednu sliku možda staviš, malo detaljnije objavim, opširnije opišem sa više ono, slika, dijagrama i tako dalje. Newsletter se zove Tech World with Milan. Jeste. To sam uzeti taj naziv kao neku, ono, kao neki kišobran svih tih stvari, tog nekog autorstva koji ja radim. Da. Znači, generalno sam htio dati newsletter kao, da kažem, jedan deo
forme sadržaja bude nešto da će sve obuhvatno da bude spakovano, da zapravo ostane. Kaži mi, sajt isto u funkciji? Jeste, imam moj sajt koji je, da kažem, već dugo ga imam, već 20 godina kao moj lični, i tamo sam imam blog, s tim da od kad sam počeo ovdje sad više da pišem, nisam od prošle godine ništa dodavao tamo novo, to imam tamo, da kažem, nekih, to su uglavnom neke tehničke teme bile, na mom blogu, planiram i te, da kažem, nešto od toga da prebacim u newsletter vremenom, zato što taj moj sajt nije toliko posjećen kao, da kažem, ne možem sajt da se subscribeš, ljudi da. Sad ne znaju da li sam ja nešto objavio tamo na blogu, tako da. Ako se ne vram, mislim da na blogu najviše se pisalo, barem o tehnološkom inženjerstvu i arhitekturi. Jeste, tako. To mi je dalo baš kao dosta kompleksna tema, tako da ipak zahteva neku određenu formu sadržaja poput bloga koja će opet dati neku malo veću slobodu u formi teksta i to. Mislim, nešto što će prvo ostati tu. Tako je. Pre svega zato što sam ja taj blog pisao u vreme dok sam bio pre svega inženjer. Uh-huh. Međutim, sa ove pozicije sad CTO-a, moje teme su različite. Ja ih grupišem nekako u četiri neke grupe. Jedna su to, inženjerske čisto teme, tehnologija. Druga grupa je razvoj proizvoda, pošto mislim da je to je jako važna tema za svakog u industriji, ne može se izobići. Onda to liderstvo, inženjerski menadžment i neki deo ličnog razvoja, mm-hmm. razne teme, to vezano za produktivnost, mm-hmm. organizaciju i tako dalje. Pretpostavljam da je newsletter nekako za sada fokus, jer opet, koliko pretplatnika ima na newsletteru? Trenutno ima 20.000, znači počnem ga pišem praktično u januaru, da. Sjajno, znači evo, da. Još malo će godinu dana, to je zaista sjajan rezultat. Da. Ja verujem da će to vremenom povećavati svakako. Baš sam video, pošto evo kažem kako sada gradim ovaj ShiftMag sajt za developere na engleskom, počeo sam ja malo više se interesujem za te dev teme i onda sam, između ostalog, smo i svi u redakciji tebe pronašli, počeli da pratimo. I evo, čini mi se da mi još na računaru stoji tab jedan otvorene gde si ti pisao baš, mislim da je to newsletter bio, kada ga tako bukvalno prevedem, zašto Google skladišti milijarde linije koda, da li na cloud ili već gde, ne znam, i to mi je super tema bila, tako da, eto, možemo nešto da vidimo na tu temu, da svakako napišemo, eto, mislim, što mi je super. Kažem, opet gledam neko kao like, ali koliko god to neko stručno delovalo, čini mi se da ti taj sadržaj dosta pitko i jednostavno predstaviš, što je zaista sjajna stvar. Ono što mi je isto također neverovatan podatak bio da kad saberemo i Twitter i LinkedIn i newsletter na kraju krajeva, dolazimo do brojke od 10 miliona pregleda. Šta misliš da je krucijan, mislim svi kažu content je kralj i apsolutno jeste tako, ali prosto da li je tu još nešto bilo faktor da se zaista generiše toliko ogromna brojka? Da, ovo što si samo rekao, digresija, da, ShiftMag mi je već, da kažem, nekoliko tekstova objavio u ShiftMagu, tako da bilo je za ono, za produktivnost developera, tako dalje, tako da onako imamo već lepu saradnju. Što se tiče brojki, znaš kako, pred svega tu moju strategiju koju sam koristio na LinkedInu, ja sam koristim je i na Twitteru i jednostavno Twitter sad isto raste, ja sam, ne znam, početkom godine imao 2000 pratilaca, sad imam 33 ili tako nešto, tako da ta strategija radi. I mislim, upravo jeste ključ to što si rekao, kod mene je samo content i to, ja se trudim da pišem o kompleksnim temama na jednostavan način. Zašto je to važno? Zato što jednostavno ljudi su danas opterećeni ogromnim brojem informacija. Nemaju pažnju. Tako, nemaju pažnju i jednostavno bombardovani su i najmanje što ljudima treba jeste da vide sad moj blog post od 37 strana. Apsolutno. I to će od svih tih ljudi, da kažem, pročitaći 2% možda ljudi. Da. Ne kažem da ne treba, za neke teme stvarno treba ući u dubinu i trebaju blog postovi i knjige trebaju, ne samo blog postovi, ali za većinu tema ljude pre svega zanima, kao i mene isto, ono, široka slika, šta je to, o čemu se ovde radi, da li to može biti nekako korisno za mene. I to je ono što ja pišem uglavnom. Naravno, ja u neke teme ulazim u dubinu jer se ja pre svega bavim nekim stvarima i onda mogu da pišem o tome jer znam malo više, ali većini tema, znači ono gde ja sam zainteresovan za nešto, jednostavno pišem ono što sam naučio ili što je meni zanimljivo da se bavim time, tako da i to ljudi jednostavno vole na taj način, ne žele jednostavno da troše previše vremena i truda i energije na nešto što im možda sutra neće trebati. I to mislim da je dobra strategija, eto, tako si pokazala, mislim da taj broj
čitalaca 10 miliona mesečno na neki način to pokazuju. Apsolutno, to je definitivno. Teo sam samo kratko jedno pitanje, da li si nekada možda razmišljao o video formatima? Iskreno jesam, imam YouTube kanal gde imam nekoliko nekih mojih ono prezentacija koje sam radio za neke kompanije ili neke ono meetupe, ali nisam uzeo to da radim ozbiljnije jer kao što sam znaš video je dosta kompleksni i treba više vremena, dosta. Da, a realno meni to nije primarni posao, to nije ovo pisanje, to radim više u slobodno vreme ovako. Tako da ne bih trenutno imao vremena za tako nešto. Jasno, apsolutno razumijem. Znam da si zaista do sada napravio dosta zanimljivog sadržaja, ali kada bi evo ovako, ajde da kažem, mogao da izdvojiš možda top 5 nekih tema koje su nekako najčitanije bile, tebi bar najzanimljivije, ili koje su najviše interesovali publiku iz developerskog sveta, odnosno iz programerskog sveta ili inženjerskog. Da. Pa ovako, što se tiče toga, ljudi dosta, ja isto, vole da čitaju te teme, kao što si pomenuo, kako big tech kompanije, Google, Facebook, tako dalje, rade neke stvari na large scale, to. Kako Google automatski bliše kod, kako Facebook automatski uklanja future svojih aplikacija i tako dalje. To je jedna grupa tema. Druga grupa tema jeste definitivno isto tehnička softverska arhitektura, jer ona je i dalje jedna tema koja je onako malo obavijena maglom, jer nije tako egzaktna kao neke druge teme i onda ljudi dosta vole da se edukuju o tome, da saznaju možda još nešto novo što će upotpuniti ta njihovo znanje kao neka nova kockica. To je definitivno jedna grupa tema. Treća grupa tema jesu definitivno neke stvari vezane za lični razvoj. Ja tu dosta volim da pišem, da se ja dosta tim bavim. Bavio sam se kako jednostavno ti sam možeš biti bolji. To su neki važni skillovi, odnosno veštine koji današnji, da kažem, developeri treba da imaju, a koje nisu možda tamo gde treba da budu. To su pre svega komunikacija, govor, pisanje, tako dalje, pa onda kolaboracija, pa onda, da kažem, neki različiti mentalni modeli, bajasi neki koji postoje, pa sve do aktivnog slušanja i tako dalje. Znači, dosta tu ima nekih tema koje su važne, a koje se nekako u našoj industriji ne pominju i forsira se isključivo tehničke teme, što, mislim, slažem se da one jesu primarne, ali ove teme su isto važne, ali se nekako guraju po tepih i nedovoljno se radi na njima. Upravo to. Radim se sad nešto kad već govorim o tim formatima, možda ne bi bilo što razmislio o podcastu. Da, to možda. Da, to možda nije loša stvar, jer kao što vidiš, prosto otvarati slobodu da obradiš bilo koju temu. Pomenuo si još na početku, a kažem, ja sam to i nekako stavio u pripremu pre nego što sam spremao čitu epizodu, da si se bavio jedan na jedan coachingom. Kako je to izgledalo, na koji način, da li se sada baviš tim u kompaniji trenutno i šta tačno to pozorno, mislim, kako izgleda? Evo, sad ću te objasniti šta je coaching. Većina ljudi zna šta znači mentorship i mentor šta je. Ja sam, to je jedna dosta važna stvar i opet ako se dotaknemo toga, mislim da mnogo ljudi ide kroz karijeru bez mentora, što smatram da je velika greška. Ja sam uvek nekako gledao da biram mentore, one ljude koji su bili u nekom pravcu gde ja želim da idem, ali nekoliko koraka ispred mene. Imao sam sreću da imam strašno dobre mentore i dok sam bio na postdiplomskim studijama i u kompanijama kojima sam radio. I dok sam radio, da kažem, s jednim mentorom i, da kažem, sa osobom koja mi je bila nadređena u tom trenutku, jednostavno, kad si na nekim, da kažem, seniorskim pozicijama, ti udariš u neke limite. Jednostavno, mentor ne može više da ti pomogne tu, on je rekao šta je znao. I onda sam dobio preporuku da radim sa coachom na neke teme i onda sam, da kažem, bio coachovan od strane, da kažem, eksternog coacha i onda sam tu otkrio zapravo šta je to coaching, koliko je to moćno. Zašto je to moćno? Zato što kod mentorshipa ja govorim nekom iz mog iskustva šta treba da radi. Međutim, moje iskustvo i tvoje iskustvo nisu isti. Znači, to su različite iskustva, različita možda vremena, različiti događaj, različiti ljudi. I mentoring je tu dosta limitiran. On je dobar, recimo, što se tiče tehnologije možda, prenosa znanja nekog, tako dalje. Ali što se tiče karijere, razvoja, je vrlo limitiran i tu je coaching mnogo moćnija tehnika,
gde ti praktično čoveka challenge-uješ, pre svega pitanjima, i pomažeš mu da on sam sklopi neke kockice u glavi, koje inače ne bi sklopio, jer ljudi realno nemaju ni vremena toliko možda razmišljaju o nekim temama i da donose možda odluke na ispravan način, koje kad se donesu su dosta, dosta jake, onako, yes. I ljudi dosta napreduju bolje sa tim kad sami donesu tu odluku, nego kad im neko drugi dođe i kaže, ja mislim ti to treba da radiš. Tako je. Hvala na ovoj definiciji, sad je meni nekako dosta jasnije kada govorimo o samom coachingu. Također sam htio da te pitam, zaista mi se kaže velike stvari uradi za zajednicu i kada je generalno reč o softverskom inženjerstvu, programiranju, developmentu kao takvom, ali isto je zanimljiv podatak da se objavio preko 20 radova u svetskim časopisima i konferencijama. Koliko je to uticalo na tvoju karijeru? Pa na kraju dana i na odluku da počneš da pišeš i da praviš sadržaj na internetu. Jeste. Tu sam probao dosta vremena, skoro 5 godina na magistarskim doktorskim studijama sa mojim mentorom koji je tad bio u Kanadi. To je bilo vreme kad sam radio, a paralelno sam bio na studijama gde još uvijek nisam bio siguran da li želim da ostanem u akademiji ili da se bavim, da kažem, u industriji. Posle toga je naravno došla ta odluka da ipak mi je industrija zanimljivija i da želim tu da ostanem, ali to mi dosta mi doprinelo i mislim da se to vidi danas u onom što radim, jer sam uspio da izgradim neke veštine. Koje su veštine? Prije svega kritičko razmišljanje, pa onda kako ispravno pisati, kako challenge-ovati stvari, kako na kraju krajeva i učiti možda neke pristupati nekim kompleksnim problemima, pa čak i, da kažem, kako raditi u internacionalnim timovima, jer tad sam radio u timu, pošto je moj mentor bio u Kanadi, bio čak jedan čovjek koji je bio u polarnom krugu, u Kanadi su bili ljudi, u Nemačkoj smo imali, smo sarađirali sa jednim univerzitetom, pa i u Beogradu, tako da, rekao bih da sam dosta nekih veština tu izgradio koje možda ne bih da sam samo radio u industriji. Da. Jasno. O čemu su ti radovi bili? Koliko su teme bilo uglavnom? Da, ja sam se bavio, mi smo se tad bavili uglavnom servisno orijentisanim arhitekturama, ali koje su bile, da kažem, proširene sa semantičkim webom. Ja sam to radio, da kažem, bazično kod profesora Devića na fonu u okviru grupe koja zove Good Old AI. To je grupa koja se bavi istraživanjem veštačke inteligencije i mi smo se bavili različitim delovima veštačke inteligencije. A ja sam se konkretno bavio, da kažem, semantičkim webom, servisno orijentisanim arhitekturama, pravilima, sistemima za pravila i tako dalje. Super, mislim, dosta, dosta zanimljivo delo je. Svako verujem da ćeš možda nekom drugu da je to objaviš, da ljudi vide čisto te radove, verujem da je zanimljivo imati to i u nekako digitalnom obliku. Htio sam isto, ajde, da iskoristim ovu epizodu, baš da govorim o tome, jesi deo IT industrije, dosta, kažem, i ulažeš u taj sadržaj, dosta si nekako, da kažem, na tim mrežama krucijalan za zapravo edukaciju programera i tome slično, pa kako ti gledaš na čitavu situaciju što se dešava, čitavu krizu koja je pogodila zapravo IT industriju i da li misliš da polako bi možda u narednoj godini krenuo proces neke stabilizacije čitave priče? Znaš kako? Ja mislim da se situacija već stabilizovala. Ja bih rekao da je ovo već ono što se desilo jeste stabilizacija. Prethodnog godina smo imali veliki fokus gdje je bio na rastu, a ne na profitu kod većine kompanija. Jednostavno, ekonomija je bila dobra, svjetska ekonomija je bila dobra, bila je mnogo novca, jednostavno neke organizacije su želele da ulažu više kapitala u razvoj softvera, oni znaju naravno da nešto će toga uspjeti, nešto neće, ali svako ono što će uspjeti će im doneti mnogo više nego ono što nije uspjelo. Tako da, dosta je bio veliki rast i praktično mnogo ljudi je došlo u industriju sa različitih strana i da kažem i oni ljudi koji su edukovani za to i oni koji nisu, tako dalje. I da kažem, taj balon je neki način pukao početkom godine kada je krenula sa ova kriza, inflacija, tako dalje. I ja bih rekao negde od letos da se to stabilizovalo na nekom nivou. Ono što možemo vidjeti jeste da i dalje je problem, pogotovo za juniore da uđu u industriju, zato što je taj prag sad spušten i nema više otvaranja toliko novih mesta, ali ono što ja verujem jeste da kao i ranije
ako je neko dovoljno dobar i ako se ono potrudi da malo odskoči od proseka, da neće imati problema da nađe posao i da nastavi dalje. A ja vjerujem da će se stvari krenuti na bolje kad i svjetska ekonomija krene na bolje. Ona ide uvijek u ciklusima, kao što znaš. Sad jednostavno je ono kao 2008-2009 u downu, ona će krenuti vjerojatno za godinu dve opet up, ono će krenuti na gore i automatski će IT industrija krenuti na gore i vjerojatno ćemo opet se vratiti u nekom trenutku na ono što je bilo. Da, i ja nekako smatram da ide sad pred kraj ove godine, ali da početak sljedeće može da označi taj neki početak, ajde da kažem, potpunog oporavka. Mislim, na nama je svakako da vidimo, ali čini se da je to prosto prošlo taj neki talas koji je možda najteži bio, ali eto, prosto živimo u tom nekom vremenu kad ne može mnogo stvari da se predvidi na kraju krajeva. Teo sam sa tehničke strane da te pitam, pošto si sam inženjer, šta misliš, koji su to tehnološki trendovi koji bi mogli da oblikuju IT industriju? Znači, šta je ono što u narednim godinama, ne kažem da sad predvidimo, ali šta ti iz nekog iskustva misliš da može da oblikuje IT kao takvu? Bilo da govorimo o razvoju aplikacija, o složenih softverskih sistema, programa, šta god. Da, da. Mislim, ja, ono, ako pogledamo kako se razvijela ova naša industrija, ali i neke predikcije od nekih ozbiljnih kuća kao što je Gartner i tako dalje, definitivno će AI biti ono što će uticati dalje i na ovu našu industriju i na mnoge druge industrije, kako ono, kao što smo rekli, kao neki pomoćnik i kao neki generator nekih novih stvari. Ono što ljudi možda tu previše daju na tome jeste da AI neće stvoriti neko novo znanje za nas, ali će nam omogućiti da ono što već postoji iskoristimo na bolji način, efikasniji i tako dalje. E sad, to je definitivno jedna stvar. Druga stvar je nešto čim se ja malo više bavim, to je cloud tehnologije, one su već aktualno dosta dugo, ali rekao bih da tu i dalje postoji dosta firme koje su van tog sveta ili koriste tehnologije kako ne treba. Tako da tu vidim dosta prostora, ja baš sam pre neki dan se vidio da recimo najveći dio profita Microsofta jeste Azure, 37% mislim da im je Azure, Windows je ne znam 20%, tako da slično je kod Amazona, tako da tu definitivno ima još mnogo prostora za rad cloud tehnologija i za rast, pre svega tu mislim i na kompanije, na biznise, ali i na nas, da kažem developere i na ljude iz tehnologije. Tu je definitivno tehnologije tipa Edge, IoT koje nam omogućavaju da se obrada podataka, procesiranje spusti na neki nivo koji je blizu biznisu i da se one procesiraju brže i lakše. Također, dosta veliki je zamah vezan za ove sustainable tehnologije i baš taj tekst koji sam objavio se tiče toga sustainability of programming languages i tu se dosta radi na carbon neutralization i tako dalje. Svi ovi cloud provideri nude ti da vidiš koliko tvoje rješenje zapravo ono kreira ugljen dioksid i tako dalje. Što smo imali priču i u Web3 svetu sa Ethereumom. Jeste, baš to. I tu je velika stvar na kojoj će se, ja mislim, dosta raditi i ići u one ono obnovljive izvore energije i razne tehnologije. Tu je također i blockchain, mislim da ono Bitcoin je pao, ali blockchain je sigurno tehnologija koja je vredna i koja će se nastaviti koristiti sigurno u nekim industrijama. Pa i onda ove nove tehnologije kao što je AR, VR i tako dalje. Tako da mislim da danas očekuje tek ono zanimljive neke stvari. Da, definitivno. To mi je zaista posebno zanimljiva tema, baš kada govorimo o tim svim trendovima u tehnologiji. Ne znam ni ja šta bih pre zaista izdvojio, ali definitivno bih se složio sa blockchainom i AI-em, ali i cloudom. Mislim da je cloud nešto, taj cloud computing, da ga nazovem tako sveobuhvatno, nešto što može da bude budućnost generalno računarstva, informatike kao takve, kao sveobuhvatne zapravo teme industrije. Teo sam samo da te pitam, aj sad ovako pred kraj, pomenuo si Microsoft malo pre, Microsoft mi je trenutno dosta fascinantna kompanija, iz prostog razloga što pod nekako vođstvom Satya Nadella rade fenomenalne stvari, znači prosto je neverovatno koliko ljudi predviđaju nekoliko koraka unapred, pa imali smo sad ovu najsvežiju priču sa OpenAI-om. Zaista je neverovatno, kako gledaš na njihovo poslanje trenutno, čini mi se da su najjača softverska kompanija, mislim da su definitivno dostigli taj vrhunac i kako gledaš na njihovu odluku da je integrišu gotovo u, pa je da kažem,
svaki alat koji mi koristimo ovako kao, kao korisnici. Ja, mogu ti ja reći jako kakav je moj odnos bio sa Microsoftom, ono, da kažem, naravno gledao sam njihove proizvode, ono, kad znam za sebe u DOS, pa Windows 3.11, da. Windows 95, tako dalje, ono, nekako sam uvijek bio blizak njima, ali definitivno i 2010. praktično radim u tim .NET tehnologijama, gdje su oni praktično po meni malo bolje radili nego neki drugi konkurenti, gdje je onako bio haos, oni su ipak držali neki ono pravac koji je bio ono lak za, da kažemo, grupu ljudi koja treba da se bavi time. Uh-huh. I definitivno mislim od Satije, kad je on došao, je uveo dosta onako nekih inovacija i pre svega to diversifikaciju nekog tog portfolija gdje ti sad imaš mnogo toga, kupili su LinkedIn koji im sad donosi ono ogroman profit, kupili su GitHub koji je tako praktično glavna socijalna mreža, da možemo reći za developere, vrlo usko sarađuju sa OpenAI, mislim pomenuo si cloud, OpenAI se vrti na Azure-u i obučavan je na Azure-u, znači ispod je cloud, ispod svega toga što mi zovemo GPT, da. Tako da i naravno to sve što oni rade sa njima, ali i sa nekim drugim tehnologijama, mislim da su tu, ja se slažem, ja bih rekao da su broj jedan tehnologija tehnološka, broj jedan kompanija tehnološka trenutno na svetu. I ako kažem brojan, pre svega mislim najinovativnija tehnološki kompanija. Da, definitivno se slažem, kažem prosto je neverovatno koliko su ljudi predvideli nekoliko koraka napred i zaista povukli toliko sjajne poteze kao da su znali, a verovatno jesu, da će se sve to desiti, da će to postati trend. Pa što si pomenuo za GitHub i za OpenAI, za sve, zaista neverovatno. Evo Milane, za sam kraj, voleo bih da malo više govorimo o tvojim nekim budućim planovima, što profesionalnim u kompaniji, što, evo, kada govorimo o kreiranju sadržaja i na Twitteru, na LinkedInu i na newsletteru, dakle šta su neki novi planovi, šta možemo očekivati i tome slično. Da, što se tiče kreiranja sadržaja, tu ću nastaviti, da kažem, tu mi plan da nastavim s ovim što sam radio i pre svega da održim fokus na mom newsletteru, to mislim na sljedeću godinu. Što se tiče kompanije u kojoj radim 3MD, mi, da kažem, tu radimo na inovativnim proizvodima u oblasti transportne industrije i tu, da kažem, smo na ono praktično na vratima nekih velikih stvari i tu očekujemo dosta od sljedeće godine također od naših partnera, saradnika, klijenata, da kažemo korisnika i to je ono, da kažem, što je prije svega fokus naš, bit će naravno rast i razvoj tog našeg produkta koji se zove Track and Hub i da kažem cijele kompanije. Jasno. Hvala ti svakako na ovom razgovoru. Mi željno očekujemo nov sadržaj i na newsletteru i na Twitteru i na LinkedInu, pa i na blogu. Tako da zaista si ono što se kaže pravi izvor nekih novih tema u čitavom tom tehnološkom svetu. Još jednom ti hvala što si bio naš gost u ovom podcastu. Nadam se da će biti prilike da napraviš neku novu epizodu, svakako tekst, jer zaista mislim da prosto sve što kreiraš je izuzetno, mislim da su teme sjajne i da prosto svi koji prate tehnološko i preduzetništvo, a i sve developmenta treba da te zaprate. Svakako zapratite Milana, bit će link u opisu ovog videa. Još jednom hvala što si gostovao, želim ti puno sreće u daljem kreiranju sadržaja i nove, još veće brojke od ovih koje već sada znam. Hvala tebi na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala. Vama hvala što ste ostali sa nama do kraja epizode, svako napišite u komentarima kako vam se čini ova epizoda, samo još jedan podsjetnik za kraj da se pratite na naš YouTube kanal kako bi bili u toku sa novim epizodama, dok Office Talks možete pratiti i putem audio kanala kao što su Deezer, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast i drugi, a mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. Pozdrav!